Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u naš novi video. U ovom videu ću opet se pozabaviti nedavno završenim evropskim prvenstvom u termama Čatež u Sloveniji. U pitanju je bilo naravno ekipno evropsko prvenstvo. Triumfovala je, kao što znate ili možda ne znate, Ukrajina. Drugo mjesto je pripalo Francuskoj, koja je predvođena novim članom na prvoj tabli Firuzijom, koji je blistao sa 8 poena iz 9 partija. Pomalo podcenjena Francuska je došla do drugog mesta. Rusija, koja je vodila do 3 kola pred kraja, zahvaljujući dva uzastopna poraza, nije napravila tako reći ništa. Srpska reprezentacija je zauzela poprilično solidno, moglo bi se reći odlično, 8. mesto. A treće mesto je pripalo Poljskoj, zahvaljujući između ostalog i ovoj partiji koju ćemo danas videti. Znači, nedavni osvajač svetskog kupa i sigurni učesnik narednog turnira kandidata, Jan Krzysztof Duda, je crnim figurama savladao Badura Džobavu iz Gruzije na prvoj tabli. Ali, možda bi bilo fair da više reči kažem o Dudi kao pobedniku u ovoj partiji, međutim ja ću raditi upravo obrnuto. Dudina karijera je na početku i on tek treba dosta toga da uradi, iako je dosta toga do sada tek uradio. Pozabavit ću se Džobavom, već dugi niz godina prvom tablom gruzijske nacionalne selekcije, koji u ovoj partiji ne da nije ličio na sebe, nego je igrao, ne znam kako da kažem, ali da budem blag, reći ću amaterski. Džobava je veliki šahovski, da kažem, umetnik, na neki način i fanatik. Njegovi veliki rezultati su bili mahom još u pretprošloj deceniji i na prelasku u ovu, je li tako, prošlu deceniju, kada je njegov pik, što bi se reklo, najviše tačka do koje je došao sa rejtingom 2012. godine, iznosio, možda treba reći čak, možda bez čak, ali uglavnom 2734 poena. Ja ne znam da li to tada bilo dovoljno za top 10, ali za top 20 sigurno jeste. 2734, ne treba ni da vam govorim koliko je to puno. Međutim, od tada kreće pad, strmoglavi pad, tako da sada Džobava je negde na nivou otprilike 2580, ukoliko ne greši. Nekada ranije je bio poznat kao jako kreativan igrač i vrstan poznavalac određenih mahom retkih sistema. Znate da je on mnogo često praktikovao da igrao Veresova, to je otvaranje gdje beli igra D4, skakač C3, lovac F4, to je široko postalo rasprostranjeno upravo zahvaljujući njemu. Jedno vrijeme je radio i u štabu Veselina Topalova, ali svejedno ostaće upamćen kao beskompromisni borac koji je dosta volio da igra retke varijante. Ja ne mogu se setim sad ni jedne njegove partije u kojoj nešto nije žrtvovano, tako da čovjek koji neverovatno dinamičan šah preferira da igra i sa kojim nikad nije dosadno, ali ta bohemska crta, ta umetnička crta izgleda ga košta, kako bih rekao, ozbiljnijih ostvarenja i rezultata na šahovskoj tabli. Meni on deluje kao neko ko ne voli puno da radi na šahovici, oslanja na talenat, imaginaciju, kreaciju, što danas nikako nije dovoljno. Krenimo sa partijom, vidjet ćete šta se desilo. Džobava beli, Duda crni. E4, E6, Duda bira omiljeno otvaranje, francusku odbranu. I sada beli pokušava da igra mirno, lovac D3, ali nakon poteza skakač C6, što je vjerovatno najjače u ovom momentu za crnog, mada, ajde tako da kažem, malo jače od drugih jakih nastavaka, ili nastavak koji je malo, kako da kažem, jednaki od drugih. Zato što forsira belog da se odluči kako da brani tog pešaka i Džobava to bira sa skakač F3, što je manje fleksibilno zbog ovog vezivanja. Ali sada vidimo da Džobava dopušta crnome da pokvari ovaj rokadu nakon poteza skakač E2. Šta god da je bilo igra na drugu umjesto ovoga, bilo bi bolje. Ovo je zaista, ja ne znam kako da kažem,
ako kažem kafanski potez, moguće da će uvrediti njega, moguće da će uvrediti one bojeme iz kafane. Ako kažem da je amaterski potez, možda nije čak ni to. Potez ima dubinu, ok, on hoće, saglasan je sa udvajanjem pešaka, ali se nada da će se skakač G3 da iskoristi lovački par koji na te dve dijagonale relativno dobro puca, ali šta ako crni ode na veliku rokadu, što se i desilo. Tako da, ja sad kao da gledam Franka Marshalla, ikonu američkog šaha iz prve polovine prošlog veka, maltene večitog šampiona Sjedinjenih država i čovjeka koji je toliko i toliko godina dao šahu i nizao određene i mnogobrojne uspehe. On je naime voleo jako često da duplira svoje pešake kako bi tu liniju iskoristio za napad, ali ovde beli može samo da sanja da koristi G liniju. Tako da, ja ne znam zašto je beli odigrao ovako, da li je imao trenutak nekog nadahnuća, u ovom momentu to je negativno nadahnuće, ali svejedno, ponovit ću, kada igrate za ekipu, ovako jednostavno ne smete da se ponašate. Zaboravio sam reći i sad ću se nadovezati na ovo kada sam pomenuo igru za ekipu, da je Jobava bio poznat kao upravo odličan ekipni, timski igrač. Nebrojno puta je osvajao pojedinačne nagrade, kako igrajući za klubove, tako igrajući i za svoju Gruziju, za najbolji rezultat na toj i toj tabli. Ali ovde, da li je to neka fleka, neka crna mrlja, neka žuta minuta, nazovite to kako hoćete, ali očigledno je da svi, pa i najveći, imaju takve periode u svom šahovskom stvaralaštvu. I naravno, Duda, je li tako, uzima, nema ništa protiv ovoga, GF i dama D7, naravno, oslabila se tačka H3, dama stremi tamo i priprema se velika rokada. C3, lovac D6, skakač G3 i naravno H5. E, vidite sada ono što hoću da vam kažem. Neko će reći početnicima najbitnije je rokirati. Ne. Ne. Najbitnije je biti na jedan korak od rokade. Jedna mala korekcija moje malenkosti, vi ako hoćete usvojite, a ako nećete i ne morate. Najbitnije je moći otići u rokadu kad god želiš. A crni to može. Zato što ako crni sad odu u rokadu, možda će beli napasti prvi sa B4, B5, dama A4 i tako dalje i tako dalje. Ali crni preti prvi sa H5, naravno ideja je H4, dama H3 i da se da mat na H2, prosto. Znači, ukoliko imate preča posla od rokade, a procenite da možete kad god hoćete da odete u rokadu, idite po ta preča posla, igrajte to što vam je preča. Ovde je preče crnom da odigra H5. Znači, top E1, Jobava pravi mesto skakaču na F1 kako bi branio tu tačku H2. I sad već crni, ok, procenio je da mu je dovoljno bezbedno da ode u rokadu. A4 ili B4, stvar ukusa, B4 svejedno ne bi donelo ništa specijalno. Jer crni može na potez B5 da odigra skakač A5. Znači, beli prvo igra A4, hoće tog pešaka da dovede do A5, pa onda ovim da napreduje, ali sve to deluje jako sporo. Top DG8, možda će zatrebati da se otvore linije sa G5 i G4, crni to priprema. A5, H4, skakač F1, dama H3. Znači, vidimo da se crni odlučio za dinamičan pristup partiji, on hoće protivnika, što se kaže, odmah da ščepa za glavu, je li tako, da odmah krene na kralja i da lako osvoji ceo poen. Ovde je beli ne da je izgubljen, nego je mnogo izgubljen. Zašto? Zato što crnu damu ne može nikako da otera. Lako bi beli igrao lovac F1 i to sa zadovoljstvom, ali skakač mora da stoji tu da brani tačku F2. Znači, sve što crni treba da radi je da otvori G liniju, po kojoj će tako da se survaju njegove figure. A6 i vidimo da konkretna igra Dude daje rezultat ovde. On ostavlja pešaka B7, ispravno rezonujući da nakon ovog poteza beli nema kako crnom kralju da naudi. Znači, beli bi morao dve figure da žrtvuje na A7, je li tako, da natera crnog da uzme skakačem pa kraljem, pa onda damu da priključi u napad preko A4, što je naravno nemoguće, pa verovatno čak nije u najluđim snovima. I ovde Jobava naravno igra opet saglasno nekoj svojoj fantaziji, nekoj svojoj kreaciji, nekoj svojoj ideji, opet jednu ludoriju, ali verujte, ništa mu neće pomoći, jer vidimo da crni ima na raspolaganju čak i ovaj manevar.
skakač g6 u nekom momentu i skakač f4. Pa kad beli uzme lovac f4 gf, to je ukoliko želi da natera belog da da lovca na g6. Znači crni može čak i to ako hoće. E zato ovaj džobava daje tog topa da bi isprečio nekad tu crnu konjicu da se prebaci tamo, ali pazite, ovo je gest očajanja i ništa drugo. Znači ja ne znam da li se on nadao da skakač uzme ovde, pa možda da ima neko topa 7, jednostavno ovaj duda o tome i ne razmišlja. Uzima lovcem, skakač e3 i sada to je bila ideja džobave, da otkloni damu odatle, da uzme na d5, ali prosto problem je u tome što mu to ne daje ništa. g4. I sada vidimo šta se događa. Na fg sledi opet ono lovac d6 i kad se skakač vrati, e sad već crni uzima top g4 i dobija. A ako uzme skakačem, može slediti f5 sa napadom, a može slediti verovatno i još bolje ukoliko crni ne želi dodatno da otvara te neke linije. Ma da, zašto bi komplikovao? Lovac d6 i opet sledi sad top g4 sa uzimanjem na h2 i brzim uništavanjem. Znači, nakon g4 beli igra lovac f1, gf, kralj h1 i dama e6. Sad crni brani tog pešaka na d5 i hoće, naravno, dama g6 uz dama g1 nekad. Dama f3, dama g6, dama g2 i sada dama f6, džobava odustaje od razmene dama, koje će pre ili kasnije ipak uslediti, beli uzima ovde. Međutim, nakon dama f5 vidimo da beli nema dobro polje za damu. I sad crni uzima damu pod svojim uslovima. Zašto? Jer visi pešak f2 na skakač e3, što je maltene iznuđeno. Naravno, beli ne može da odigra ovako jer bi pao taj pešak. I beli nema ništa, a preti dama g1 mat. Znači, na skakač e3 sad već uzima damu i uzima pešaka. Znači, crni je razmenio dame u boljoj verziji jer je topno već na 7. redu, ali džobava još uvek ne predaje. Lovac d3, lovac d6, napada pešaka. Beli mora kući šta će da razmeni da pešak h4 ne bi izašao u damu. I sad već ovde lovački par deluje da daje neku malu šansu belom, međutim to je iluzija. H3 da se prvo taj kralj izoluje. Skakač d8 da bi taj pešak pao. I nakon ovog poteza prosto a5 ne daje ama baš nikakvu šansu. Lovac a3, skakač b7, znači da je beli uzeo ovde, susreo bi se sa isto tako potezom kralj b7 ili skakač b7, što naravno vodi u izgubljenu poziciju. Iz nekog razloga lovac a3 i top e1, pokušava po 7. redu da nešto da napravi, međutim tamo nema ništa. Top f3, crni skuplja ove pešake, kao šuma deco što bi se reklo. Top e7 i precizno izračunato top a3, znači sve ovo duda bez problema izračunao. Beli može da uzme na b7, može i da daje tu par šahova. Naravno, kralja 8 ponavlja da bi kupio vreme i sada nema dobrog otkrivenog šaha. Može on uzeti i topa, to nije problem, ali ako ga uzme, sledi mat. E, zato je pešak na polju h3 bitan. U ovoj poziciji, naravno, beli igra lovac f1 da se spasi mata. Top e8 i nakon poteza kralj g1, top b3. Sada taj pešak pada i zadnja šansa belog odlazi u nepovrat. Znači, pošto padne pešak b6, beli nema nikakvu pretnju više i krajnje je vreme bilo da se preda, što je džobava upravo u ovom momentu i uradio. Znači, za sve je kriv nesrećni potez skakač e2. Da li je to trenutak fantazije, da li je preterano uživanje u šahu, da li je možda neka pogrešna priprema. Danas, pošto se pripreme vezio za rad sa računarima, ja odbacujem ovu treću mogućnost, znači nikako nema šanse da je ovo priprema. Tako da, šta god da je, sem toga, naravno, ovo je zaista užasno, jer pogledajte, kvari poziciju ispred kralja i omogućava crnom direktan napad, koji je, tako je, mnogo, mnogo brži od napada belog, vidite i sami. Eto, dragi gledalci, kad nešto odigrate užasno loše, setite se da i velikani šaha imaju takve žute minute, takve mrlje u svom stvaralaštvu i neka vam to bude uteha, ukoliko uteha uopšte i postoji.
A što se tiče Džobave, mi ćemo se vratiti njegovom stvaralaštvu, red je da nešto kasnije prikažemo i neke od njegovih bisera, da vidimo neki moment kada je njegova vanserijska kreativnost dovela do pozitivnog rezultata. Vama hvala što ste sa nama na kanalu SK Pobednik, pa tako i na kanalu Českla Pobednik. Ukoliko niste tamo, jedan subscribe nama mnogo znači, da bismo bili tu kontinuirano sa vama i da biste mogli uživati i učiti uz nas. Primere nećemo duplirati na ta dva sajta, tako da na ta dva kanala, naravno, oprostite, nemojte s toga nešto propustiti, budite aktivni na oba kanala i uživajte u ovoj drevnoj igri. Do tada, do nekog novog videa, veliki pozdrav za vas, vidimo se uskoro.